야. 나 지금 근데 파는 쎄네. 아이들 마마. 야. 무슨 그걸 무슨 그요. 아, 그럼 이거 빠질 카메라 여기 오이 사람들 좀 보세요. Davide, stani, stani, pocepali su joj se pantalone, sve belo pa se ništa ne vidi. Pocepali su joj se... Lele! I ja povedu boku! Ja se mi ušao pantalone! Ovo je otrov. E, si kurom, to su sundučno. Bom prip. Ja mi sad je bega i kad ne hoću. I kasne su zbog snega, znači... I zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi vlog. Sad zvanično krećemo ovaj vlog. Evo ga Uroš. Ćao! I evo je gospođica Nađa. Javi se. Nađa! Ćao! Namješta čizme. Ovako, došli smo na zimovanje u mesto u Francuskoj koje se zove La Plagne. U centru smo, pošto ima više delova. Sad čekaj da ispričam, da padnem za malo. Čekamo, stan. E sad, stigli smo još sinoć, pa smo išli na večeru. I posle toga smo prespavali u kolima, pa su oni stigli negde oko 2 noću. Pa smo svi spavali u kolima, zato što nam sobi apartmani tek kreću od 2 popodne. Ne, od 2 možda, od 5 sigurno. Aha, od 2 možda, od 5 sigurno. I još uvek čekamo. Pola 12, a mi još uvek čekamo naše apartmane, jer su sad otišle, jedna tura je otišla pa čiste. Tako da, i već sam pokvasila rukavice. Nismo se ni pre svukli za sneg, ni ništa, obučeni smo kako smo bili. Ja sam kupila čizme jer nisam imala i Nađa je kupila čizme, jako je imala, evo da vidite. Čekaj. Vidite kako su joj lepe. Bele, hoćete da vidite moje. Sa svarovski kristalima, znači ljudi, znate li koliko te čizme košte? Dobro, Nađa, nećemo da pričamo o tome. Prelepe su, ako vas zanima, ovo su svarovski kristali, mnogo mi se sviđaju. Evo ga Uroš, on ima Timberland, evo to to. Da, to nisu čizme, nego su to pripove. Cipele. Čizme su mu jeprke. Da, nismo mogli da se presvučemo. I tako vidite, trenutno je magla, pada sneg. Malo prije, tamo je pista, a sad se ne vidi. A ovdje je ovaj. Tako da mi idemo da se klizamo. Evo se nam kliska. Dok čekamo, a mama i tati idu da nađu... Parking. Parking, nađa se sve vreme na mešta dok ja snimam. Ajde. Evo nas. Na... Dva puta ode pala. Nađa dva puta ode pala. Opala, hvala. Vidite vi ovo. Samo je sad malo maglovito pa se ne vidi dobro. Evo neče skije. I oni jedva čekaju da uzmu ski pas da skijaju. Kao prvo mogu da vam kažem da su strašno bezobrazni. Kupili su dva kliska. Kao drugo... Evo! Odoše bez mene! Pazi! Bože! Da. Dva kliska su samo kupili za njih. I ajde kao snimaj nas. Ja ništa, džabe sam se penjala. Anđela nikad nije tu da snima prave stvari jer odavde sam poletela kao zmaj i dovde došla i mogla sam da preletim ove, ovako sam se zaustavila. Vidite, mogla sam da spadim. Ja sam pokušala da ustanem i zaglavila se u snegu. Pa ustani. Daj mi ruku. Kopi, kopi!
gledala me. Ne smije. Dođe vidim, kako mi naopako noga? Kako mi noga? Ma ne vidi se. Evo ga. No. Sad je ostavio baš. Ne, ti se nođa namjerno bacaš. Znam te, si mrtva sad. Ljudi umrala na način. Kako Džina, kako Džina? Ustaj. Sva sam ovo. Oći uraš da ti pomogne i onda padne, zbog tebe ti izgubi. Nađa, prekinite da se valjate. E, ja mogu da zamislim kad ljudi budu gledali, ima da ih iritira moj smeh. Znači, nema... Nemoj da me zasmijavate. Čepa! Da znaš što ti vajem, čepa! A zato što on me povuče, znaš ko ti? Kad si me onako negdje... Ne, to je Mihajlo. Kad smo sigrali, on ovako me povuče i onda imam vremena da stanem na noge. Gledaj se samo. Pa bravo. Nismo se ni obukli jer nam je sve spakovano. Verujte, smrzla, znam se, nije dobra ideja ne obući se za skijanje zapravo. Inače, evo idemo, ovo će biti, tu će biti naša partner, ne vidi se uopšte od magle. Anđel i moj tati i mama. Ljudi, ostao nam je bio aparat kod Uroša, tako da smo ušli u apartman, ali nismo uspjeli da vas snimati, snimit ćemo posle i sve smo se odpakovali sve. I obukli smo se odjela, ja sam Sneško Belić, inače snimit ćemo posle, lepši kako izgledam. Mladene, da te snimim kako izgledaš. A ti još nisi u svom cijelom modelu. Tata, da te snimim, vidite kako mu je prelepa jakna. Ima crne, da ti vidimo čizme. Pa da, zato što ti pokazujem čizme. Imamo svi iste, tata, Anđela i ja. Ljudi, evo uzeli smo sve skije i naše pasove, one što nam trebaju, one tamo su moje, ovo su moje pancerice. Ključ, ajde. Ja sad tata nam pokaže kako se baca u snijeg. Znači, tata trenirao judo, da znate. Pa sad kad bude bacio nađu... Nemoj glavu samo u snijeg. Tu je dugo u snijeg. Ajde bre, Nađa. Opusti se, šta ti je? Pali zajedno, klizam se! Sad tebe! Evo su! Obari ga! Nađa, kad bude pao na tebe! Osim mame. Mama isto rekla da mora da kupi. Pohodila si prozor, neći! Inače, evo nam ga hotel ovdje, a odmah je ovdje pista. Mama, vidite kako je lijepa. A ovdje su vrata gdje možemo da izađemo, tamo. I eto, odmah pista. Ovo nije bilo očekivano, a? To nije bilo u planu. Ne. Ne. Nađa, mnogo si teška, tata nam je... Ne, nije se palio sneg. Aj, go, stvarno. Mnogo je mekan tu sneg. Bacanje, profi, bacanje. Uči mi za nogu. Dubok sneg, bre, tu. Upada, dve zlata se pasmo. Da vidite mali men. I mamica. Uuu, kosa mi se zve. Vidite. I ja sam Bela. Čakaj, da ti snimam. Bela! Vidimo te! Namesti kajš lijepo. Ovo je u kadaru kao tata, vidite. Anđu, ne primećuje se bele sneg. Inače, eto su te moje čizmice. Što Nađar vam rekla da ima svarovski kristali.
da vidimo te kristali. Kristali, kristali. Ma lažu. Ko lažu? Ne, zafrkao. Kažite ti, tata, nam tu. Ovako, ljudi, ovdje se ulaze. Znači, to su ulazna vrata. I ovdje smo poređali naše skafandere i neke jakne. Znači, tako to ima. To ovdje nam je za cipele. Sad, ovdje ova prva vrata ovako je, su... Aha, ovako. Je WC. Znači, WC šolje, to je to. Ovdje napred, kad se ide, ovdje je kuhinja. Pravo. Mala kuhinjica, imamo naš frižider, imamo ovdje nešto za naše grickavice, šporet, mikrotasnu i ovo za kafu. I tu je pogled na terasu i prelepo tamo iza. I onda kad krenemo ovamo, ovdje imamo jedan ormar kojom nam stoji rezervne jakne. I ovdje Buddy spava. Ćao Buddy. Tu je Buddyjeva igračka i njegova hrana. I ovdje imamo jedno ogledalo. I sad ovdje je dnevna soba i trpezarija. Ovdje imamo trpezariju, čuponali smo karti, svašta tako nešto. Tamo je terasa, to ću vam pokazati. I ovdje imamo tatu. I ovdje imamo dva kreveta gdje će da spavaju zapravo mama i tata. Plus što su to dupli kreveti, tako da smo mogli podvedemo još dve, tri zapravo osobe, jer kod Anđela i mene ima jedan krevet višak. Ima TV. I ovo izgleda kao ogroman ormar, ali ovaj deo je zapravo s druge strane sobe, znači naš ormar, a ovo je mamin i tatin. Zdravo, Buddy, opet. Evo samo da vam pokažem kako izgleda. Moram se to. Kako otvaram, tata? Ha? Samo gornju ručku na dolu kraš. Ha! Ja sam sad u čarobama. U svakom slučaju dosta je velika terasa. I, dobro, sad se ništa ne vidi od magle, ne toliko. Ne, Buddy, ti ne smeš napolje. I ovdje nam je pista. Tako da nam je to stvarno odlično. I tamo su nam još neke piste i prelep je pogled. E, sad vraćamo se. Beži, Buddy. Sada preko puta ovdje imamo kupatilo. Sekunda. I tu imamo kadu. Imamo lavabo i ovdje naše mjesto, imamo tu četkice, svašta nešto, ogledalo jedno i ovdje sam jako izdekorisala, vidite, ovaj godin dao je za tatu jer je on visok i ovdje nam je neseser, ovdje je Anđela i moja šminka, nismo tada previše da ponesemo i neki parfemčići, dezodorančići, maramice, WC papir, pošto stvarno ovdje nema ništa, ovdje je stvari za higijenu u svakom slučaju i ovdje je Buddyjev WC. E, onda ovdje imamo Anđelinu i moju sobu i to je ona ormar koja se vidi iz druge strane, znači tamo su mama i tata, ovdje smo mi i tu su naše stvari unutra, neću sad da vam otvorem. Na svakom slučaju, evo ga, prozor i normalno je prelep pogled, ali je sad stvarno magla. Ovo je Anđelin krevet, a je on toliko udoban i to je njen krevet, njega je namjestila kako treba. On ima jednu tu stoličicu, imamo stočić. I tu unutra imamo neke naše stvarčice, poslije dole moja stoličica i moj krevet koji je zapravo na sprat. Prvo sam htjela da spavam gore, ali mi je toliko mrzio da se stalno penjam i silazim i mrzilo me da stavljam posteljinu tu gore, tako da sam odlučila da budem ovdje dole. I onako, nije ništa posebno, ali jako je slatko i ono, odgovara nam čisto je, tako da, eto, naš mini apartment tour. Prvo smo stigli kući. I ne možemo da veramo što smo vidjeli. Otvaram sobu kod mame i tate, oni spavaju, a Buddyju je mama otvorila. Fioku iz kreveta. Fioku iz kreveta, da Buddy ima svoj krevet i da spava na krevet, da će da vidite. Prvi dan da je lijepo vrijeme i moram da vam pokažem... Ok, znamo, treba sam da izađem na terasu, a nemam pantalone. Oh my god, em što bi me svi vidjeli, em što bi se smrzila. Znači, treba sam da izađem na terasu, a nemam pantalone. Ko to spava? Beba. Sad mogu na terasu. Opa! Ovako, naš stan, vjerovatno mi to nađe možda objasnila, ali se nalazim na mnogo dobrom mjestu i terase, na jako dobrom mjestu, vide se sve ski staze i sve se vidi. Vidite ovo. Aj! Aj, mogla sam da poginem, ljudi! Ljudi! Izašla sam kopao bosa, ovdje sam se saplela, okrizala sam se, ovdje je nešto ledeno. Mogla sam da padnu. Ovako, tamo su nam parkirana kola.
Tu se vidi s mog prozora. I sad, jedna ski staza. E, ona je najstrašnija ski staza gdje se nađa sa dečacima spuštala. Crna staza. Haos. Vidite vi ovo sunce. Kako je predivno. Vidimo ljude kako skijaju. Ovdje nešto za dečicu, kafići. Stvarno je ovo, tamo mi je predivno. Vidite što još ima padobranom, ja mislim skaču sa skijama. Sad mi je malo mutno, ne vidi se ništa, ali vidite ih. I da na stazu pravo skoče. Ekstra. Umalo da zaboravim da vas snimam najsmešniji trenutak ikada ovdje. Pogledajte što se desilo. Stani, pocepali su joj se pantalone, sve je belo pa se ništa ne vidi. Pocepali su joj se pantalone, kao što vidite. Objasni, nađem, molim te ovo. Upravo smo umreli svi od smeha i zaboravila sam da vas snimim. Znači, bila su tu, ajde da hodamo, ja ću da pričam. Bila su tu 5 dečaka, Dimitri, on, Nikola, Aleksandar i Uroš. Znači, njih 5, ja imam dođe. Odemo mi na jednu crvenu stazu i mi da se spuštamo. Ali svi odoše, odleteli od mene, ostavili me pozadi jer ja spora. Ja rekao, ja ću brzo. Prvo sam krenula ovako malo ne zigzag da radim. Rekao, malo ja ću sada ih stignem. Krenem ja ovako. Ravno. Ja više ne mogu se zastaviti. Ja da ću da kočim meni noge ovako. Ja ne mogu, jer jedem samo u špagu. Stanem i skinem mi se ova skija. Ja sam malo iskotrljena i stanem i da trče oni svi do mene. Ja ustajem. Jeste umrali od smeha? Da. Pocepali su se. Znači, molim, dajte molim te sedi samo da nam pokažeš. No. Vidite, sve je, Stani, ne vidi se od svetlosti. Moram senku da stavim. Kao da imaš repić neki. Sve je izašla vuna. Idemo da kupimo nove. Idemo sada kupimo nove pantalone. I, evo ga. Wow. Sviđa mi se ova nova boja. Malo da bude drugačija na slikama i na videima. Idemo! Ja sam bolj. Nisu potrebne reči. Da li želite da vidite šta smo mi naručili? Naručili smo burger sa pomfritom. Pa ćete vidite prvo pomfrit. Ovo je otrov. E, si kule, on ta su sam dučao. Pomfrit. Ja to li bega i kad ne hoću kafe. I sad... Šepali sa mnem? Šepali sa mnem? I ga možete... Sandvič. Spiro mi še vek neke mrata, ali mi. Sve se raspalo. Inače, bili smo u kafiću, imali smo se smotaj. Pa smo odlučili fjerom. Gdje smo... Kole bi onda li pakit? Šta nije, meso nije prženo. A? Dizalo sam. 10 eura. Kao odvratno, sve smo pojeli. Ne znam zašto se smije. Dajte da je tegli. Ne znam zašto se smijete uopšte. Uopšte ko? Što to? Ljudi, ja sam tek ustala da ne marite mi glas, ali vidite vi sad ovaj predivni pogled. Znači ja se oduševljavam svaki put. I ono mi je anđel ovdje spa. A ja sam inače ustala i sad strah mi da okrenem kameru, nisam se još vidjela ogledalo. Tako da idem da se spremam, pošto tata i ja idemo da skijemo. I nema više glas, bukvalno. Dobro jutro! Dobro jutro! Vidite i ovdje, ali dobro, sad je magla. Ali malo je bio prelep pogled. Da, sad jeste malo. Ja kad sam ustala je bilo lepo, ja znam s njim. Pista. Šta mi je daži? Što naš? Ava! Nisi da je to malo. I zdravo svima, novi dan. Nađa i tata su otišli na skijanje. A mama i ja, s obzirom da ne skijamo, vi znate zašto sam povredila koronu, to sam vam vjerojatno već rekao 100 puta, još pre 2 godine i još uvijek me boli. A mama da bi bila sa mnom, vjerovatno će neki dan da ide da skija. Da se za meni možda snađam. Evo da vidite kako smo se spremile, idemo u šetnju. Ćao! Ćao! Idemo da vodimo badi u šetnju. Da, i vodimo badi. A mnogo mi se sviđa ovaj prozor, vidite kako dobro svetlo. Mislim, belo ne vidi se ništa, ali svetlo predobro.
I evo Nađa, Uroš, Aleksandar i Nikola su skijali sami jednom, malo, plus skijali sa tatom, oba sami. I evo došli su se od more. Čekaj se, kako vam je bilo? Super, odlično. Odlično. Je li lijepo skija, Nađa? Da. A vi? Ko najbolje skija? Ja, naravno. Ja, svako ajde, ti kaži ja. Ajde, ko najbolje? Čekaj, ajde vas pitam opet. Ko najbolje skija? A Nađa se ne javlja, Nađa je ljuta na mene, ali baš mu brig. Pogledajte kakva je ulica i upravo su prošla neka kola i mene nisu toliko, a mamu su sve isprskala, sad ne znam koliko vidite. Sreća što mi je crno sve. Da su te bele čizme. Vidi kako spada. Au! Sve su je ispreskala, beže autobus. A vidite kružni tokovi kakvi su zbog snega, znači... Vidite koliko je znak zatrpan. Da, ulice su zatopile i ulice su fuj. A ovo je sve lepo, belo, vidi kako je. I sad mi... Vidi više od mene. A sad šetamo da vidimo kako izgleda. Vidi ovako. On hoće da liže sneg? Da, on jede sneg, isto kao i ja. Sad neće. Sino će malo jela sneg, a to nije to. Vidi. Ma, nemoj, mama, nemoj. Nemoj, možda je samo sneg i onda propadneš. Mama! Jeste, mnogo je lijepo za slikanje. Dođi da snimim. Čekaj. Jao. Ne, ima zemlja ispod, nije, tu je kraj. Hajno kamen. Wow. Ja bi se tu spuštala. Majke mi se nakliska da sedne. Mada je strbo ima kamenje. Hajde se slikamo. Ljudi, ne znam koliko mi Anđela smrla, ali ja od kad sam se vratila oko podne jedan sa skijanja, zato što su me mnogo stegli pancerice. I sad mi se, jesi snimala nešto ili nisi? Nisam. Ne znam više. U svakom slučaju, jer mi se na ovoj nozi mišić mnogo zategu i ne mogu da ispravim nogu, ne mogu da hodam. Tako da je malo bolje, ali dobro, bit će bolje. Idemo, mama i ja sad da zamenimo te panserice, jer su mnogo male. I onda, da, ide i Anđela sa nama i onda ćemo da idemo do nekog kafića, da malo popijemo neku tako čokoladu ili nešto. Tako, u svakom slučaju, i dalje, mnogo mi je bilo lijepo na skijenju, sve je bilo super, osim eto toga. I moram da vam kažem, dok smo skijali sa tatama, pošto smo nas četvoro, videli ste nas, i tri tate, i dok smo skijali sa njima, bilo nam je odlično, nijedna nisam pala, svi su pali osim mene i Nikole. I onda kad smo otišli mi sami, mi smo u stvari pogrešili, mislili smo da je crvena pista, ali je pista crna. A Nađa na crna pista, znači najstrašnija, još ovako kao u talasima da ste, kao zaleđeni talasi ovako da su. I ljudi, ja sam se tu iskršila, to je kao nije normalno, hvala Bogu, ništa se nisam povredila, tako da je okej. I sad vas vodimo sa nama da probam panserice nove, ako treba uzeti veći broj, ali znate koliko ovo boli, znači to je nemoguće. Vidite kako hodam, vidite. Znači da vidite. Ali oni kao primećuju kako ti hodeš. Možda. Čekajte. A mi vide noge. Stegu mi se mišića. Stegu mi se mišića. Tata me masira. Idemo do kafića. Evo Anđela, želi da pokažem kako je lepa. Ajde, vi pokažete kako ste lepi. Ja ću vam pokazati kako sam lepa. Vidite mi oči. Ju, izgleda kod da plačem. I topla čokolada. Zdravo. Daš mi jedno drugo mesto. Zove se Plan Birkat. I ovdje je drugačije da se penjemo, a hoćemo opet da se penjemo, da se nađemo sa ostarima na pistama, stazama. A vidite kako je drugačije. Manje je. I ovdje stavljaju skije ispred. Evo, penjemo se. Da vidimo face, da li se neko plaši? Kaži se po petom mesu da požavali. Još nije gostalo. O Bože! O moj...
mnogo vetar, vidite, i jao. Vidi ovo. Au, ne mogu bez naočara da gledam uopšte, baš je lepo. Kaže, mama, došli smo na vrh sveta. Ima tamo još jedan malo vrh. Evo, još jedan viši vrh i to je to, nema više od ovoga. Na koliko smo metara? 1000 metara. 3000, a? Ja, ajde, ja vidi. Šta? 2750 smo. Wow. Au. Ja baš mi znao. Wow, gledaj kako je dobro. Mada je onaj, kako se zove, neki lajma. Pili smo pići i sad odlazi. Nađa je gladna, jedna nije jela. Au. Ješ to, zdravo. Upravo se ovdje spustio helikopter. Helikopter, ne znam ni kako se kaže. Ne znam da ga vidite. Ode. Drage moje, sada idemo na dole. A mama, kad gledam tako da priča za vas, promeni glas. Pa kao voditeljka. Ja. Da. I mama i ja smo došle na bazen. Ovo je mama, pa ćemo da su odmarići. Sada ćemo ostavimo naše stvari, 3 dana nam trebalo dok smo se presvukle. Čekala ćemo torba. Vidite kako izgleda smiješno. Wow, jer ima samo napolju bazen? Ne, napolju je džakuzi, sigurno. Ne. O, mama, pa to je samo napolju. Pa nema unutra bazen. Čekaj, čekaj. E pa, dragi moji, ovo je bazen napolju. Lali, kako je vrela voda. Nismo znali. Odeli ledeno. Pa, pa dobro, nije ledeno. Evo, topla. Jo, te strah. Ajde, napolje na minus koliko. Ajde, mama. Ja. Spusti se skroz, spusti se. Ako mi upadne kamera, ljudi, ovo je samo da bih vam snimala. Kako se pušti, to stavi dok smo, dok samo malo snimimo. A ekstra je, šta je ekstra? Mi je ovo kad ste hladno. Da te snimim? Da! Ćao! Ćao! Mama, gdje ti je ruka narukvica? Se pokvasila? Dobro. Vidi planine. Jo, što je lepo, Anđu. A u tamo sunce, ne vidi se lepo. Ajde, ide vam. Znate kako je lepo? Ja, ođe, već ti izađeš napad. Čuš ti izađe malo? Ne, ne, hladno, meni već hladno. Lale, vidi tamo vrhovi snega, mi u bazenu spoljnom, ha! Lale, što je lepo! Mnogo je toplo. Ajde, plivamo. Ajde, plivaj ti pa ću ja. Mama. Vi? Yes! Mnogo je vrelo, mnogo je vrelo. Vrućemo večer. Šta ti je vrelo? Ne, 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 ne,
ovaj festival divan, sve svašta rade, a znate šta mi radimo? Mi gledamo i učestvujemo. Dobit će, dobijemo kola! Evo su ovde. Možda, važno je učestvovati, je li tako? Joj! Bob. Da. Ali? Lepo. Anđo. Dana, pijemo mama i ja kafu, ona kafu sa šlagom, ja kuvano vino, mnogo ukusno, kao neki stoš. Vidite ih, badi laje na male bebe, strašno. Obično nikad ne laje na decu, šta je sad ovo, zato što se vozi u sankama. Evo kako se jede kad vam je hladno na rukama, vidite. Znači moram da ih uzeli si mi sve pomfrit. Sve ste uzeli pomfrit, sve sve. Sa mamama, svi ostali skijaju, mi idemo da se penjemo sa onim korpama gore. Ma, kada se zmoj noga? Ne znam da se vidi, a u tvojim se ne vidi. Dug, a vidi se na kameri, ja mislim, kako krug je duga. I u sredini je smuk. Da, i evo i ovdje ima.
tako strašno izgleda. Jedva smo ušli. Stima je Danijana. Ona se plaši. Nemoj da gledaš dole. Nemoj, gledaj gore. Gledaj gore. Ja vam panici. Da. Au, gledaj kako ovde. Ništa se ne vidi. Zdravo! Gde ste? Vidite ih kako su lijepi. Ste se popeli? Ste skijali do sad? Kako se sad raščistilo kad smo se mi popeli? Šta bilo? Lepo smo skijali, otišli smo na drugog centra, Nađa pogrešila put. Pogrešili ste put? Ne, ja sam. Pa bilo nas je četvoro, Deki, Uroš, tata i ja. I svi otišli levo, ja otišla desno. Sama? I tata došla sa mnom. I ovo smo išli tamo negdje, do neki drugi planje. I ovo smo morali da se vraćamo. Pa ćemo da vidimo. Nađa ona, sad sam stavio na... Vidite vi ovo. Ovo je napravljeno od snega, ja mislim. I ispod ima vjerovatno nešto. Javi! Zdravo! Zdravo! Zdravo svima! Evo, uživa se ovdje na 2505 metara. Eto, 2505 metara. Jesi. Izašli ste napolje. Jesi, izašli smo napolje. Kako sam ja imala, kao malo gumirane neke. Jesi, da. Imamo istu jaknu, samo druge boje. Imamo istu jaknu, samo moja košta i... I uske su mi kupila. Imam i ovo. Da. Znači, sljedeće pantalone kupujem samo broj 38. Samo jedna noga ulazi. Može i oba dve, neću dok zatvarim, ali. E, a ja nemam krznu. Ja imam krznu, a imaš kosu. I ja imam. Pa da, mama mi je kupila, mama mi je kao slučajno kupila istu jaknu kao Kikicinu. Ne, znam, zato što ne voli Anđelu, zato. Ona više voli Nađu i Badija. To mi je rekla. Najviše Badija voli. Jeste, žele se desa. Nije mu kupila krzno. Evo sad je tela da plače što smo ga ostavili kući. Ja sam se zaljubila u Badija. Čemu noću sanjala? Pa joj, pa joj se zaljubila u tebe. E, se vidi? Ček, bok te mazo, čekaj da snimu. Da snikam. Vidite, pa hulice. E, ovdje, ovo dobro, ovdje. Joj. Čekaj, sliko zvezva, a pogrešno zvezva. Pa hulice. Kod nas se ne vidi, mi imamo svetle boje. Kako je? Ne mrdej, ne mrdej. Evo, Anđelice. Zdravo, Anđelo. Lele, pa ti si upalo sneg. Slikaj se malo. Šta? Ajmo da je uvaljamo. Ajmo da napravimo sneška od nje. Sad ćemo, sad ćemo. Gledaj. A ne, stavi kapuljaču, stavi kapuljaču. Jo! Lele! I jo, pa ovo je duboko. Jo, sve mi ušlo u pantalone. Bravo, bravo. Pazi mene, bravo, bravo. Čekaj, ne mora da je mnogo. Ajde, jedan selfie. Sad smo sami! Rajdere! Gledaj, Danijela, gledaj! Jo, vidi, vidi, vidi što je. Beže, brate. Beže mi! Znaš kako tata da bešta nađe kameru? Nađena glava ko atomski mrav. Ne može da drži mirno. Kako znam? E, drži glavu na mirno. Hajde, sad ćemo da tebe šetamo malo. Ima sve na most. Mani, moj lijepa, ljubav moja, mani. Idemo pasiti da šetamo. Idemo na sneg. Hajde. Preparate! Preparate! Get ready! Get! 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 Get!
Idemo da jedemo. Ok, zvanji mi telefon. Šta ti je? Šta ti je, Nađa? Šta jedeš, pa? Došli smo da ručamo. Večeramo. Večeramo. Jedemo. Ha, ha. Evo ukusno. Moje najlepše, priznajte da je moje najlepše, pa onda njegovo i onda oni tamo imaju tiramisu, oni nisu bitni. I Alex kaže, pomeri kašiku. Kaže, ja ću da snimim. I on uzmi, kaže, ne vidi se, ne vidi se. Sad više ništa nije sviđa. Teško je na štiramisu. Prelepe, stvarno. A? Znači što se rikaš? Je li toliko strašno? Daj, daj, zatvori, zatvori, zatvori da vidim. Možda da uočim, ne? Jo, da se iznenadim. Dobro, nije strašno. Ko plaća, ja? Hajde, uki. Zovemo mami i tate. Ne vidite se uopšte.